Pa navikli smo i na psihički i na fizički napor. Dobra stvar je da igramo dve utakmice kod kuće. Prvu smo pobedili, to je bio cilj i ostao nam je još Real. Sigurno neće biti lako, ali evo, danas smo se spremali. Imamo sutra jutarnji trening i da dočekamo spremnu utakmicu. Pa da, lideri na tabeli, to je 12 igrača koji svi mogu da igraju, tako da gledali smo video, mi znamo šta treba da radimo u napadu, šta treba da radimo u odbrani, šta treba da limitiramo, šta treba napadamo, tako da rekoh sutra imamo isto još sastanak i trening, tako da znaćemo šta treba da radimo. Pa ne, mislim da u Euroligi nema veze, da to nema, evo na primjer Asvel je pobedio Efesa pre nedelju dana, a Efes igra za play-in, tako da mislim da nema to u Euroligi, nema to kalkulisanje, da li je nekome manje bitno ili više, svaka utakmica je bitna, tako da sigurno će i oni i mi biti motivisani, pogotovo zbog prošle godine. Dobro smo igrali, kontrolisali smo, u odbrani smo igrali dobro. Znali smo šta nas je čekalo. Jedan igrač koji uzima, koji beleži 33 poena u prethodne tri utakmice, to smo probali da zaustavimo koliko toliko. I zadovoljan sam pobedom i što se tiče moje igre, rekoh, uvek radim šta se traži od mene. Pokušavam da radim najbolje što mogu.